Če, kako si? Dobroveče, Darko. Odlično se osjećam. Kako si mi ti? Također, vrlo, vrlo dobro. I srećan sam što ćemo moći sad ovako, što se kaže, face to face, u četiri oka da prodiskutujemo nekim dešavanjima u kući. Krenut ćemo od ovih tvojih dešavanja na tvom, pa da kažem, ljubavnom planu ili ne. Ili ću pogrešiti ko tako kaže? Pa, možemo to tako da okarakterišemo, ako u globalu, što se kaže. Pa na, ovaj, na tom ljubavnom polju, ovako, Dare moj, iskreno ti kažem, ništa novo nema, ja sam to sve najavila, ova dešavanja juče na nominacijama. Kada sam, mislim, što se meni Nikole tiče, ja sam znala da ćemo mi da, naravno, usledit će konflikt, jer sam ja pokušala da izbalansiram, razumeš? Ja nisam ušla u vezu sa njim. Ali opet sam ga držala tu negde. Ali sam ga držala tu jer sam znala da ako budem tako rekla da će on bukvalno da uradi to što je uradio nakon nominacija, nemoj da mi se obraćaš, neću više da te vidim. Što je po mom mišljenju glupo, jer sad ako smo mi dobri, zamisli sad tu energiju, makar s moje strane, da mi treba da idemo tu po kući gde smo, razumeš, ograničeni prostorom, okej, možeš ti da se skloniš, ali nije to to, razumeš, skloniš se ti na 15-20 minuta, ali u principu srećemo se, ono, sudarimo se na vratima od kupatila, ako me razumeš, tako da, i evo sad on od sinoć sa mnom ne razgovara. Naljutio se. A jel se u takvim baš stvarima ogleda ta možda, kao što kažu ukućani, njegove nezrelost, njegove ishitrenosti? Možda baš zbog toga oni kažu da si ti mnogo zbiljni igrač od njega, da si mnogo zrelija, da ti vodiš tu priču i da on možda ne može da ti isprati, da je nezrel. Pa ja ću ti reći da, slažem se sa njima. Prvo zato što ja sam bila poput njega kada sam bila klinka. To si i rekla da više. Što sam i više puta rekla i uvek ta neka konekcija kada govorim o njemu, ja sam u njemu stvarno prepoznala sebe od ranije. I onda je to ta neka povezanost, znaš, kao da vidiš sebe i onda to ide onda razumevanje, ide, razumeš, saosećanje sa nekim. On je meni ovako gotivan, ja znam da on ima dobro srce i da njega mnogi ne razumeju. I zašto bih ja sada, ja sam pre svega uvek prijatelj, znači prijateljstvo mora da bude osnova, temelj svakog odnosa. Jer prijateljstvo nosi poštovanje, neke razne stvari bez kojih ti ne možeš da gradiš dalje, razumeš? Ti ne možeš sad ljubav da izgradiš ako smo ti i ja u nekom ljubavnom odnosu. A ti meni moraš sutra svaku tajnu da kažeš, da se osjećaš slobodno predamnom. Da imaš osjećaj kao da te čuvam leđa, razumevanje. I sad malo mi je bez veze to što je on uradio, ali iskreno ti kažem, neću da ga presiram. Tu sam se konsultovala, onako malo smo u razgovoru pričala smo s nekim ljudima, gde su oni meni rekli, ti ne treba tako da radiš, Teodora, treba da ga pustiš, jer ti njemu otežavaš, nemoj da budeš sebična. Znaš, sad to druženje, jer ja mislim da mu ja želim dobro. I zašto se on ne bi družio sa mnom i provodio vreme. Ali vidiš da se i on malo oslobodio u smislu poslednjih dana u iskazivanju emocije prema tebi. Nije ti on rekao to, verbalizovao na taj način, ali ti te kako pokazao i čak i rekao, ja ovde sada ne bih mogao da zamislim da sam ovde bez tebe ili da ti odeš kući. Pre bih volao da ja odem, pa da ja negde budem napolje bez tebe, nego da ja ovde budem, a da ti nisi tu. Jeste, a sad ću ti objasniti. Je li to možda malo prebrzo, je li to iskreno ili? Ja verujem da je to iskreno u ovom trenutku. Ono što ja znam, a on još uvek ne zna, to je ta ta razlika, razumeš, u životnog iskustva i tako dalje, i godina nekih samih zrelosti. On to tako sada priča, ali verujte meni, ja sam svesna toga da kada bi ja sad ispala evo večera, sutra, će bi to, ta pesma bi trajala tri dana i, znaš, i onda ja to ne uzimam zdravo za gotovo i onda se on ljuti jer on stvarno veruje u to trenutno. Ali po nekim stvarima deluje mi kao da, znaš, kao da je malkice nezreo, jer veruje mi, ja znam šta je život. Ja sam x puta u svom životu govorila, slušaj, nema šanse, ovako, onako, i dođe mi fljas, ovako šamar, život mi udari šamar i ja kažem, pa dobro, pogrešila sam. I dalje se mnogi ukućeni drže tog mišljenja koje je negde vlada od početka, da je tvoj prioritetni fokus u tom muško-ženskom smislu bio i ostao mensur. Da, jaj, pa znaš kako? Meni je sad to, hronološki ću da ti objasnim kako se razvijala, kako se razvija moje viđenje te situacije ovako. Za mene se i od uvek vezivalo. Znači, kad god sednem s nekim muškarcem, sad evo s tobom, sutra da me vide na kafi, to je to. Znači, Teodora i Darko Tanasijević u vezi, kombinaciji i tako dalje. I sad, ajde, okej to.
Međutim, oni su sad uporni. Darko Balzak. Pa, Darko Balzak. Balzam. I sad, oni su baš uporni kad je Mensur u pitanju, jer tu sam čula mišljenja, čuo si i ti, čuli su i gledalci. E, ona je zaljubljena, ona je. Samo iz tog razloga, zato što sam ja otvoreno ustala i rekla, kada je on se promenio preko noći prema meni, ja sam, znaš, ja sad trebala da ćutim i sada držim to u sebi. Da te neko ne bi povezao na zrešta. Da me neko ne bi povezao. Vidi ovako, slušaj, ako imam problem ili ako me nešto interesuje u bilo kom odnosu, daj da rešim. Neću sigurno da sedim ko mravu čošku i da ovako, i ovako da cupkam i kao, pa zašto, pa znaš. Da se pitam, ja da nagađam. Ili da se pitam. Posle toga videla sam, pitala sam ga na radiju, imali su prilike, čekala sam baš radiju, očekivala sam će prići on meni, a nije to uradio. Onda sam ja iskoristila priliku radija, pa sam ga pozvala kao gosta. Isto nisam dobila odgovor. Posle toga, iskreno ti kažem... Zloupotreba službenog položaja. Pa dobro, ja sam to priznala, ali dobra je bila temica za radio, tako da bilo je to nešto novo. Lepo i korisno. Ekskluzivica je bila, da. Posle toga, eto, iskreno ti kažem, kada on već nije dao... Razočarala ti? Pa u početku samom jesam, a nekako mi sad, kako vreme odmiče, ta priča ni meni više, onako kao kad... Znaš, kad ono izvetri nešto, kad slika onako se zamagli, izbledi, ne znam, nekako ono, bukvalno sad mi je sve jedno, iskreno ti kažem, bilo prošlo, nije da sad ono... Ali ti je bilo čudno da... Imaju teorije razne, znaš, oni kažu kao, neki kažu je 100% zbog Nikole, ili mu je Nikola rekao, ili tako nešto, znaš, jer to preko noći čudno mi je, znaš, obično mora nešto se desi. Sad... Naprimjer, da ti čuješ da sam ja tebe pljuvala ili... Pa se ja distanciram, pa se distanciraš ili mi dođeš, pa se da izvinu gledalci napušimo, isprozivamo se, dođeš, uđeš sa mnom u verbalni sukob, pa rešimo. Pa kao prekineš odnos. Ali dobro, ne bih se iskreno nešto mnogo oko toga sada tome posvećivala pažnju. Ja znam da će to da traje i dalje. Neka traje, iskreno ti kažem. Šta ne traje? Pa te njihove priče, razumeš, kako sam ja zaljubljena u Mensura. Ili kako, eto, ne znam. Mislim, nije da nisam, ali... Pa, znaš, nije, šalim se ove. Ne, stvarno, nema. A čekaj, ti je čudno to što je Bukilić tražio od Mensura savete? Da, to mi je fan, to mi je... Tebe i Mensur koji žarko želi da se vi pomirite, da budete u skladnoj vezi, ne znam još šta. Ne, to mi je zaista, to mi je bilo iskreno fascinantno. Jer tako je bilo, sad ću ti kažem, to je bila scena na žurci. Mi dalje ne pričamo, znači, od tog dana. Jednom ovako ja bacam pogled. Bukilić, Mensur mi priča, dođi. Ja? Ja se okrećem, rekao, ja, kao ti? Ja dolazim, kao, sad da vas pomirim. Ja rekao, gde je kamerman, izađi ispod blackjacka toga, ispod stola. I čudno mi je da se on njemu poverava, znaš, nisu oni uopšte nikakvi nešto drugovi. Čak se priča da tu vlada ta muška sujeta, ljubomora i to neko nadmetanje. Iskreno, bilo je tu nekih komentara, neću ja ovde sad tu da iznosim i to boli me baš uvo, nego, znaš, čula sam svojim ušima... A šta si čula? Neke komentare, međusobne njihove i sada... Jedan od drugom. Onda dođemo za belim stolom, sada nije više crn, i ustaneš i kao, pa ne, on mi je baš dobar drug, znaš, ovo mi se poverio. Ali vidiš da mu je Bukilić baš odbrusio i ti si iznervirala kada smo iz Mensurova komentara na pitanjima novinara shvatili kao da ste ti i Nikola imali nešto konkretnije i intimnije. Da, to mi je isto malo bilo iskreno. Mislim da je Mensur to namerno onako uradio na čaču. Poznavajući Mensura koliko toliko, mislim da inteligentan čovjek može jako brzo da proceni nekog na osnovu samih sitnica, izgovorenih reči, načina na koji se reči izgovaraju. Pogleda, kad ga posmatraš u situaciji sa drugim ljudima, ja obraćam pažnju na detalje, tako igrom slučaja, život me na to onako naveo i hvala Bogu zbog toga. I ja sam primetila da Mensur uopšte nije tip koji, ja mislim da on protivnik tih iznošenja i tako to, uključivo se, na primjer, kad je Milenina tema bila, on je prvi ustao pa je bio ono kao, pa čekaj, što ti iznosiš? Nije u redu, da. Nije u redu. I onda kao, odjedan put on ustaje. Mislim, to je baš onako zazvučalo. Da, meni je ono, ja sam stala ovako. Skočila odmah, daj sad reci šta je to bilo. Ne, znaš, kao sad, on se meni poverio šta je bilo. Znači, sada ostavimo prostor da čitav svet, znaš, misli sigurno, pošto poznajući ljudski mentalitet, znaš, to ti ono... Ne misli da ste igrali jambi domine. Pa da, sigurno nisu mislili da smo, da mi je on depilirao noge, znaš. Pa, tako da ne znam, iskreno, bez veze mi je to bilo. Naravno, od istine nema jačeg oružja.
Znači, istina je put do oslobođenja i razumeš šta god, koliko god, kad tad mora da ispliva. Kakva god istina da bude. Kakva god da je istina, ona se uvek sazna. Znači, samo je pitanje, znaš, ponekad se desi ta situacija, znaš, istina se zataška i tu bude vulkane i misliš, a je onda na kraju istina ispliva i, znaš, vidi se, jasno se vide stvari. Tako da, gledoci, ja mislim da imaju prilike, pošto smo mi ovde, znaš, obasipani smo razno raznim kamerama iz razno raznih uglova. Vidi se sve, da li je ko s kim šta imao, znaš, nema potrebe. Bukalić takođe kaže da si ti negde pokušala da izmanipulišeš njim tako što si se prepustila i upustila u neku vrstu odnosa sa njim, a onda kada je možda to, neću reći otišlo predaleko, nego kada se zalaufalo i kada je već došlo do neke konkretizacije kakve god, e onda si se setila da ti navodno imaš nekog napolju ko te čeka, pa ja te pozdravljam. Pa ja ga razumem iskreno što se toga tiče. Verovatno nisam ja to dobro iskalkulisala. To je moje hendlovanje, to kako sam ja htjela to da izbalansiram. Naš I to najgore, kad hoćeš, ono, znaš, da sve strane budu zadovoljne i ti postaneš, ja sam što želela, se kaže, pa ne, je stranka, pa, znaš. Izrazito sam je stranka u ovom slučaju, ali ovaj, znaš zbog čega je to, sad ću ti reći, znači nemam problem sa tim. Nisam želela da stupim u vezu, on je to znao. Zbog njegovog karaktera... A što si ti neko isključiva, na primjer? Ok, kapiram ja kada vi kažete, nisam ušla u elitu da nađem dečka, nisam ovde ušla da budem u vezi i tako dalje, ali prosto, ako se spontano to desi... Jer je situacija u mom pitanju veoma komplikovana, stvarno, što se privatnog života tiče. Ja imam napolju situaciju. I opet sad, pazi ovo, to nije sad veza klasična iz raznoraznih nekih razloga, ali opet... Pomenula sam par puta da sam emotivno zauzeta. Ja sam sa tom osobom pričala i mi smo se dogovorili da ja kada uđem, da neću puno da bacam, kako da kažem, akcenat na nas i na to uopšte zbog njega i nekih sad drugih stvari koje bi mogle da tu ovaj, da isplivaju i tako dalje. Sad neću da dužim, ne bi bilo pametno. I zbog, eto, čisto iz tog razloga i sad ljudi su bili zbunjeni jer ja sam došla, nisu razumeli moje ponašanje i ja kapiram ljude. Zato sam ja ustala, na kraju sam izgorela, ono, kad je bilo to baš smesurom i kad sam rekla, sad ću da kažem. E, ja sam u vezi, znala je tu par ljudi u kući, vjerojatno neko je gledala, se ispratio možda, ako je bilo ovaj, pušteno, ali sad ja nisam uopšte htjela da, niti moja priča od napolje, niti bilo koja ljubavna priča, nisam htjela da se baziram na to. A nekako, kunim ti se kao da, pošto sam ja to potencirala baš, kao da mi se to, znači, život i, znaš ono, kažeš, e, znači, neću da jedem slatko, ništa i ugaziš u eurokrem. Da. To ti je to, tako da. O mnogo čemu se šuška i priča u Beloj kući, koja je tebi možda tema, odnos ili ukućani najinteresantniji, najintrigantniji da sada priloči tvoju pažnju? To ti je dobro pitanje, iskreno ti kažem. Ima po kući iskreno baš dosta nekih isforsiranih priča od strane ljudi. Šta ono što nije isforsirano, a tebi itekako privlači pažnju, možda vidiš da se dešava, a da to možda mnogi nisu primetili? Pa, nema šta. Ono, evo jedna stvar koja je primećena svakako, ali mislim da oni to... Janjuš i Aneli, na primjer, ja mislim da tu stvarno ima nečega, jer tu se... To su ti sitni detalji, razumeš? Naš pogledi, to su... Naš pričamo, ne pričamo... Ljute se ko mala deca na posljednji pola sata. Pa imam utisak s tim svađama da jednostavno... Možda Janjuš balansira taj prostor da se ne bi zanio. Pa će uspeti? Pa ne znam, mi smo iskreno ti kažem druga nedelja ovde. Sad sam htio da kažem, druga nedelja, 15. dan. Iskreno ti kažem... Ne znam ni za sebe, a ne za druge. Tako da, neću da se pravim pametna, ali... Ali istina, sad malo pre sam čuo da su Bojana i Sara u vezi. Da. Ja ne znam kako je to isplivalo odjednom. Naprimjer, eto... Pa si primetila možda preko njih dana da su provodili više vremena zajedno? Ne znam, Darko, ja ne mogu da shvatim ozbiljno. Meni ta mala Sara, nemam ništa protiv devojke. Ali ono, njen učešće ovde i stvari koje je radila, meni je to baš jezivo. Ono, ja da sam, znaš, ono, ljubim se s jednim, drugim, trećim. Pa probaš da se ne pronađeš. S muškim, ženskim, pa znam. Našla je baš lep ovaj način da se pronađe oko javno. Tako da, i to ono, ja kad čujem starleta, ja ustanem, ja kapiram da ona to sve radi nekako,
da bi bila primećena, a ne shvata uopšte da ovo nije igra, da je ovo život i da smo mi ovde vrlo komentarisani, da smo mi ovde vrlo primer za sve i da smo mi ogledalo za sve napolje. Tako da se jednostavno nacija ogleda na neki način u nama, razumeš? Jer mi smo tu prezentovani. Samo uzorak, da tako kažem. Tako je i onda idu tu, znaš, kategorizuju se svi po nama. I ne znam, mislim da neiskustvo možda malo i to. Za njihovu priču ne mogu da procenim da li je Bojana ozbiljna, pošto Bojana ima tri kandidatkinje, baš smo malo pre pričali. Koje su ostale dve? Mislim, Helena i ko beše ono treći, Milica Veličković. A šta kaže njih dve? A Milica je i ovako malo... Jer njih dve znaju da su tu u tom užem izboru? Znaju. I? A ne znam, Milica tu nešto se smeška, a ova Helena i ona mi je sumnjiva. Tako da, stvarno, ja ne bih mogla, ja ne znam šta da očekujem od ljudi, jer prosto ušli smo juče i onda da... Sljedeći dan, ne znam da li volim žene ili volim muške. A posliješ ti treba da ih komentarišeš i da budeš sigurno u nečije poslike i stavove? A ja da, ja stvarno ne mogu da ih ovaj... A čekaj, reci mi, kako ti je Milica? Milica, pa Milica ti je inače Darko, ja mi se poznajemo baš. Dobro, to ti je najbolja drugarica od mog brata, rođenog, pa da. Milica mi je dobra, ona je to što... Njen način govora... Meni se čini da je baš spontana i da je prirodna da... Ona je baš prirodna, baš sam to htjela kažem. Način njenog govora, reagovanja na situacije, nije... Ne misli zlo, razumeš? Nije zlo namerno. Ali iskreno, u par situacija me iznenadila. Čime? Pa ne znam, kad je bilo, na primjer, ona... Negativno pretpostavlja. Pa negativno. Ja bio je, na primjer, mi smo imali diskusije pre ulaska, ono, između nas. Rekla sam, pošto ja ne pijem. Znači, to je veliki plus. Ja sam znala da će on imati taj problem. I onda sam rekla, nemoj da idem da ti otimam, da ti jurim, da ti otimam piće. Mogla sam, ali stvarno nisam sad htela da se iskreno nešto angažujem. Jer ono, ko hoće da skoči u ovo jezero, skočit će sad. Jedino možemo da izaberemo da ćemo se uhvatiti ti za ruke pa da skočimo ili ćeš ti da me pustiš da skočim ja sama. Ona situacija kad se posvađala sa Snežom i sa njenim ovim dečkom, pa kad je ona i performans odradila, meni je to... Bila sam u fazonu, daj, ono, si normalna, jebate, šta radiš? Šta će ti to? Šta će ti to? Jednostavno, pusti kakav, šta reality to? Neke stvari ne možeš da dozvoliš da radiš ni zbog reality, a me razumeš? Da. Pa preću da budem nebitna ovde, kunem ti se, Darko, nego da sutra... Nego po svaku cenu. Nego da mi prave smešne klipove i da ne znam da se sprdaju svi sa mnom, posle svega što sam ja, na primjer, u svom životu preživala. Znači, ja bi pljunula po sebi, kapiraš? Ne znam, tako ja gledam, a sad, možda se to i zaboravi danas, sutra, mada teško. Kako ti je Kačavenda? E, Kačavenda mi je dobra. U principu, ništa se ona meni nije promenila od prvog dana kad se ja nju upoznala na onom... U karantinu? Sistematskom. Sistematskom, bravo. Vidim da ovaj, nekako možda je, kao da je spao kamen sa srca. Misliš kada je ispričala sve to? Kad je ovo ispričala, znaš, nekako... Kao ono, ovako. Zato što se možda sve vreme, meseci im unazad očekivalo da ona kaže, da čujemo tu stranu, da čujemo. Da, misli da je imala velike pritiske isto zbog te priče. A si ti jedna od onih koja je osuđuje i kaže, pa kakav si ti to prijatelj, ako si se družila s tom ženom toliko, pa sad iznosiš te prljave? Ne, sad ću ti kažem i zašto. Prijateljstvo, mogu da sudim o prijateljstvu samo do momenta dok traje. Ili ukoliko je neko meni bio prijatelj, a u stvari kasnije se dokaže da mi nije bio prijatelj, znači to nije bilo prijateljstvo. Meni je sad smešno to, to mogu samo da komentarišu oni priglupi ljudi koji ništa nisu proživjeli. Znači, ja treba da budem sad dostojanstven i da pustim da mene svi gađaju hlebom i kamenjem i da me gaze, ali ja ću da budem dostojanstven i kao... I neću da se valjam u tom blatu i ću da se da... Napoleona Bonapartu, a ovde mi je ovako jaje, ovako curi mi iz glavu, razumeš? A ja ću, znaš, da budem ona... Kako? Da, da. Znaš kao, pusti me te priče. Znači, prvo, ukoliko mi okreneš leđe, ukoliko me izdaš, ukoliko pokušaš da me degradiraš na bilo koji način, ako me javno pljuješ, prozivaš, ja ne znam detalje, iskreno ti kažem... I ovo što ona priča, sve mi je malo, znaš, ne mogu da ispratim baš kronološki kac. Ja ne znam šta da ti rečem. Bukvalno što kaže Đedović, ne može ni on u pet minuta da se snađe čovjek, da objasni. Bridge. Ali neka je to uradila, svako treba da se bori za sebe. Ja sam isto na neki način ovde došla kad su pričali za mene zbog novinskih naslova da sam ovakva, onakva i zbog mog iskustva koje sam imala. Ja sam rekla, ok, pričajte to za mene.
sad ću da dođem u najpoznatiji reality, pa ćete vidjeti, ne pijem, nisam agresivna, nisam ovakva, nisam, vidjet ćete kakva sam, treniram, zdrava priča, ne pijem lekove, pa ćemo da vidimo onda ko je kakav. Znači, samo dođeš, pokažeš. Misliš da će učešće u Litiji da ti donese dobro u tom smislu da ćeš možda da pokažeš sebe ili u pravom svetu ili u drugačiju, u nekom pozitivnijem svetu, da ćeš možda razbiti neke tabue i predrasude koje važe kada se pomene tvoje ime i prezime? Pa, apsolutno da. Znači, drago mi je što sam došla, zato što ja to već vidim. Evo, pa evo i sam si mi rekao za prvi utisak o meni, meni je to vrlo jasno. Tako da ja mislim da će meni ovo, mislim da ću se ovde, baš ovde, fali mi možda tih 5%, pošto sam se, ono, radila sam jako na sebi u posljednjih godina i ono, gradila sam se i fali mi baš, eto, tih nekih 5% koji mislim da ću ovde pronaći. I šta god bude, mislim da ću podignute glave ponosno odavde izaći i to je moj cilj. Da ću se uvek s ponosom sećati ovog vremena i da ću o tome rado pričati. Tako da mislim da mi je ovo veliki plus. Ali daleko smo još od izlaska, bar nadam se da smo daleko što se tebe tiče. Evo još kratko prokomentarišemo još neke stvarčice. Reci mi kako ti se čini bebica. Ja, bebica mi je kralj. Bebica? Bebica mi je postala ozbiljan drug u kući. Ozbiljan drug. Jel si mogla zamisliti da ćeš sa bebicom da se drži? Ne, iskreno ti kažem, ja bebicu nisam ispratila taj reality i onda sam čula kao ulazi bebica sa Miljanom dečkom. Rekao, a ovo družem, e da vidim sad. I onda upoznala dečka, znači, elokventan, znači, dečko je pametan, šali se, sprda se, pomaže, znači, razumeš, svaki mogući kvalitet ima. Meni je, vrate, jako zabavan, znači, sviđa mi se što je lagan. Jesi vidio jednostavno, znaš šta je pobjeda? Za mene je bebica pobednik. Posle svega tih priča što sam čula da je on radio u tom odnosu u prošlom ja. I da on dođe, pa to, pa mogu misliti. I da on dođe sada u ovoj sezoni. I tu kreće sve. I on svaki put kad je ustao, sa osmehom na licu, totalno smiren i lagan, meni je to pobjeda. I ništa ga ne potresa. I ništa ga nije poremetilo. I pegla svoju priču i jednostavno meni je bebica, znači top, stvarno. Dobro, ništa, hvala ti Teodora na razgovoru, mašimo vam i vreme da se vratimo u studio. Pozdravljamo gledaoce.